Bismillahirrahmanirrahim. Prvo i najbitnije, što će nam olakšati da naučimo i da učimo Kur'an Kerim, da se družimo sa Kur'anom, nijet. Zašto ja hoću da učim Kur'an? Allahu moj, to je tvoj govor. To je jedino što je na dunjaluku, a nije stvoreno. Od tebe, tebi se vraća vječni tvoj govor, tvoja uputa. Taj isti govor ćeš ti učiti na sudnjemu danu. Taj isti govor je učio najbolji tvoj rob. I najbolji tvoji robovi koji su hodali iz umeta Islama ovim dunjalukom, učili su taj govor. I napajali se tim govorom. Hoću ja da budem takav. Gospodaru, ako ne mogu da budem ko oni, makar ću pokušati da budem. Makar ću, koliko toliko sa druženjem sa Kur'anom, sa učenjem Kur'ana, sa trudom, pokušat ću da ličim na njih. Kao što kaže imam Ahmed, uhibbu salihine volestu minhum, pred imamom Šafijom, kaže, volim dobre ljude iako nisam od njih. Imam Ahmed ibn Hanbel, braću moja, as-Siddiq al-Thani, kaže, nisam od njih. Zbog čega? Zbog skromnosti. Kada mu je došao imam Šafija da ga posjeti i otpjevao mu ove stihove, hoće da mu kaže, volim te, ti si moj brat musliman. Tako su imami Islama, ovako nas imami ehli sunneta uče. Ljubavlju, da poštujemo jedni druge, da učeni ljudi poštuju jedni druge, da se volimo, da pošaljemo jedni drugima poruku. Kaže imam njemu Šafija, tuhibbu salihine wa anta minhum. Voliš dobre ljude, a ti si jedan od njih. Pa gospodaru, hoću da učim tvoj govor, da makar ličim na njih. Gospodaru, smiluj mi se. Hoću da dođem na sudnjemu danu i da mi kažeš, i da mi se kaže, iqra wartaqi, uči, penji se. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Gospodaru, hoću da mi kažeš na sudnjemu danu, tvoje mjesto u džennetu je ko zadnjeg ajeta koji znaš. Gospodaru, hoću da Kur'an bude šefadžija. Hoću da me Kur'an da se zauzima za mene. Hoću da mi napravi hlad kada bude toplo. Hoću da mi sura Mulk dođe u kabur i da kada krenu neke nedaće oko mene, kada me obuzme strah, da dođe sura Mulk i da kaže stop. Ja se zauzimam za njega. On me je učio na dunjaluku. Vjerodostojni hadis. Hoću da Kur'an dođe kao nur na sudnjemu danu. Kao moj prijatelj prisni. Prikazat će se Kur'an i Kerim u liku lijepoga čovjeka na sudnjemu danu. I doće onima koji se družili sa njim na dunjaluku i reće im, nemojte se plaći danas. Brate moj, bio si nekada u problemu. Sestro moja, bila si nekada u problemu. Dođe ti neko snažan, jak, stamen. Njegova se pika u narodu. Ugledan je. Sposoban. Znaš da mu u čarši ne smije niko da pisne. Imaš problem, dođe, zagrli te, kaže tebi ne smije niko ništa. Ja stojim iza tebe. Kako se osjećaš? Sigurno. Osjećaš se rahat. Spao ti je teret sa ramena. Šta misliš o sudnjemu danu, kako je? Nijedna tegoba, nijedno iskušenje, nijedan problem, nijedan belaj se ne može porediti sa belajom koji će strefiti ljude na sudnjemu danu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada se svi ljudi okupe i džini, i kada se izvade dobra i loša djela, i kada se sva loša djela okupe na jedno mjesto od Adem alejselama i prije toga, od džina, sve do sudnjega dana, to će mnoštvo loših djela da bude. Kaže, vaš gospodar nikad srditiji neće biti kod toga dana. Allah će se toga dana rastrditi, kaže sallallahu alejhi ve selleme, kao što se nikada nije rastrdio ni prije toga ni posle toga. Dođe ti Kur'an i Kerim, kaže, što se tebe tiče, ja ću se zauzeti. Ne brini se. Šta se traži od mene i od tebe? Da se družimo sa Kur'anom. Da kupimo već sutra džepni mushaf i da ga stavimo u unutrašnji džep i da se ne razdajemo od njega. Čekaš brata muslimana, uzmi mushaf. Stojiš pred džamijom,
čekaš nekoga, čekaš ezan, ostaješ u džamiji, u kući si sestro, došla si kod sestre muslimanke, hoće da ti napravi kahvu, kaj sačekaj me, saču ja, da nam napravim kahvu ili nešto da jedemo. I ti čekaš samo u sobi, uzmi džepni mushaf i uči, 15 minuta, zatvori koliko možeš ponoviti. Ako si vrla, ako si hafiza tih stranica koje učiš, možeš pola džuza da proučiš Kur'ana za 15 minuta. Blagodat. Nijet. Allahu moj, hoću da učim radi tebe. I onda te Allah pomaže. Allah će ti olakšat da učiš Kur'an. Da ti Kur'an bude vodilja. Jer Allah poslanik nas naučio dovi u kojoj kaže sallallahu alaihi wasallam Allahume ja'alil Kur'ana al-azima rabi'a kulubina. Allahu moj veličanstveni, učini Kur'an i Kerim prolećem naših srca. Wa nura absarina, i svjetlom naših očiju. Pa kada su ga pitali ashabi nakon što je proučio ovu dovu, kaže Allahu poslaniče, hoćemo li je, kaže, učit. Kaže, yenbaghi limen sami'aha an yata'allamaha. Kaže, obaveza je na onome ko čuje ovu dovu da je nauči na pamet i da je uči.